Može. Odlično. Pozdrav za Makedoniju. Ohridsko jezero, kako bi volao tamo. Da, da, evo idemo. Pošaljite neku fotku sa Ohrida, molim vas. Opa Gangnam Style. Opa Gangnam Style. Ček, šta smo rekli? Makedonsko devojče. Evo je. U Nesanicu je... O, to Nesanicu. Je za kraj, za kraj, za kraj. Dobro, je jedno prvo... Ajde, ispoštajmo Makedoniju. Za Makedoniju. Čekaj, to je to. Evo je. Jo, znam. Brena. Brena je... Ta ta ra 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 ra. To to, a? Čekaj da uključimo. A obratno preznam se. Šta smo rekli? Idi Nesanice. Nesanice, može.